Potpredsednica vlade Srbije i ministarka rudarstva i energetike Zorana Mihajlović u Loznici je imala radni sastanak sa gradonačelnikom Vidojem Petrovićem i njegovim timom. Sastanku u gradskoj upravi Loznice prisustvovali su načelnik Mačvanskog upravnog okruga, saradnici gradonačelnika Loznice iz rukovodstva grada, skupštine grada i načelnici odeljenja, delegacija Ministarstva za zaštitu životne sredine, direktor ODS-a, pomoćnik direktora EPS-a, Srbija Gasa i Lozničke toplane. Razgovarano je o važnim temama iz oblasti rudarstva i energetike, o ulaganjima u distributivnu mrežu, u koju je do sada u Loznici uloženo više od 4 milijarde dinara, o odnosima Srbijagasa i Lozničke toplane, a svakako prva tema bila je projekat koji će imati ogroman uticaj na celu državu, a to je projekat Jadar, rekla je po završetku radnog sastanka na konferenciji za medije ministarka Zorana Mihajlović. Potpredsednica vlade Srbije poručila je građanima Loznice i cele Srbije da država neće napraviti ni jedan korak dok se ne ispitaju svi standardi. Poštovani gradonačelniče, dragi načelniče, direktore, bilo nas je mnogo na sastanku i sa strane Ministarstva rudarstva i energetike i Ministarstva životne sredine i boga mi puno saradnika gradonačelnika Loznice. I danas smo imali, rekla bih, jedan dobar, kvalitetan sastanak. Nije naravno prvi put da smo mi u komunikaciji da razgovaramo o svim važnim temama, ali negde mislim da je važno nekoliko značajnih tema o njima nešto reći. Prva stvar, želim da podsjetim da u prethodnih 5 godina država, Vlada Republike Srbije, ministarstvo su puteve samo u ovom okrugu uložili 11,2 milijarde dinara. I ja mislim da to negde svi možemo da vidimo. Na teritoriji cele Srbije zaista se grade i putevi i autoputevi, ali boga mi upravo i u ovom okrugu u kojem čini mi se da je to sve nešto falilo prethodnih 20 godina. I na to sam i ja lično, ali i svi mi, verujem, veoma ponosni. Oblast koja je sada razlog zbog čega sam ja danas u Loznici jeste naravno oblast energetike i rudarstva. Pričali smo i o distributivnoj mreži, ne samo na niskom naponu, nego i na visokom naponu. To su stvari u koje država već prethodnih nekoliko godina, dakle ne samo poslednjih nekoliko meseci, nego nekoliko godina, ulaže svoj novac. Preko 4 milijarde dinara je uloženo u prethodnih nekoliko godina samo u distributivnu mrežu. Ja se dobro sećam jednog sastanka koji smo imali pre par godina. Na tom sastanku vodio ga je predsednik države, bili smo svi, bio je ceo okrug tu i razgovarali smo upravo jednim delom o infrastrukturi, to posebno o energetskoj infrastrukturi. I znam koliko je bilo tada problema i znam koliko puta je postojao problem u distributivnoj mreži, u gubicima u distributivnoj mreži. Zato jednostavno mislim da podatak koji je izneo direktor, a samim tim pokazao time da smo ulagali kroz nove investicije i smanjili gubitke, jer svaki procenat smanjenog gubitka znači dodatne desetine miliona dinara za ulaganje u nastavak izgradnje mreže, mislim da je to jako značajno. Razgovarali smo i o problemima. Pre svega tu govorimo o problemu toplane Lozničke i naravno snabdevanje od strane, odnosno odnosi koji postoje između Srbijagasa i toplane, i to je nešto što smo se dogovorili da ćemo narednih nekoliko dana morati da rešimo. Svakako će doći do konverzije kapitala i to nije nešto što je problematično i to je nešto zašto se i sam grad izjasnio i složio i negde treba da se desi. Budući da mi imamo i porast broja potrošača gasa, budući da ćemo sigurno širiti mrežu gasovoda, ali taj odnos između toplane i Srbijagasa, nažalost, prethodnih godina nije rešen. Ne ulazeći u to zašto se to nije desilo, danas smo se dogovorili da se to rešiti do kraja ove nedelje mora. Loznica ne može da trpi zbog toga što ima određene stare dugove još iz doba viskoze, odnosno dugova koje je imala viskoza. Loznica je grad koji mora da se razvija i da sve svoje problematične stvari budu rešene zajedno, dakle, sa ministarstvom i sa javnim preduzećem, i verujem da ćemo u tome uspeti. Naravno, projekat koji je, pa nije to projekat samo Loznice, nije to projekat ni ovog okruga, to je projekat cele države i to je projekat koji će imati svoj uticaj, rekla bih, na čitavu Evropu, jeste projekat Jadar. I normalno i prirodno da je to bila prva tačka našeg sastanka i da smo o tome razgovarali. Kao što je i prirodno da postoje mnogi nedoumice, razmišljanja kad je nešto novo, jer ovaj projekat jeste potpuno nov. Rezerve litijuma su oko 10% dokazane rezerve svih svetskih rezervi i nalaze se upravo u ovom kraju.
I to jeste bogatstvo, između ostalog, sa kojim država raspolaže. Ali ono što je moja poruka bila i danas na sastanku i čini mi se svih ovih meseci od kada sam postavljena za ministarku rudarstva i energetike je i danas takva i danas je govorim. Ništa se neće uraditi ukoliko se ne bude ispoštovala svaka odluka, svaka procedura u oblasti zaštite životne sredine. Sa nama je danas bila i pomoćnica ministarke za zaštitu životne sredine, takođe smo to potvrdili. To znači svaka vrsta razmišljanja, promene, čak i u tom smislu da ako se želi promena prostornog plana, područje posebne namere, mora se uraditi procena studije zaštitu životne sredine. Dakle, nijedan korak se neće uraditi da toga nema. Ali s druge strane, takođe, jedna poruka. Najlakše je pokušavati skupljati bilo kakve vrste poena, političkih ili bilo kojih drugih, na tome što pokušavate da zbunjujete ljude poluistinama, neistinama i često informacijama koje nemaju veze, koje ni u jednoj jedinoj svojoj stavci ne odgovaraju onome što se zaista dešava. Dakle, za građane Loznice, za građane ovog okruga, za građane Srbije, država neće napraviti jedan jedini korak ukoliko se ne budu ispoštovali svi uslovi zaštite životne sredine, ma koliko ovaj projekat bio svetski značajan. Ovim projektom Srbija praktično postaje jedna od vodećih zemalja u proizvodnju u jednom trenutku litijumskih baterija. One su danas veoma značajne za proizvodnju električnih automobila. One su korak ka onome što se zove održivi i zeleni razvoj. Da bi taj razvoj globalno bio zelen, onda on mora da bude zelen naravno i u ekstrakciji tog litijuma i u proizvodnji litijumskih baterija. I to će biti tako dokle god upravljamo i dokle god smo zajedno i dokle god razmenjujemo informacije sa građanima svim i Loznice i ovog okruga i cele Srbije. Druga stvar koju želim da poručim jeste da sve što se bude radilo, svaki dokument koji se bude pripremao, neće se i nije se, bar od trenutka kad sam ja ušla u ovo ministarstvo, neće se raditi, a da to ne delimo svi zajedno, da ne razgovaramo svi zajedno i da ne govorimo samo činjenice. Jer je to jedini način da se između ostalog izborimo i sa onim što su često nečinjenice i što su često poluistine. Dakle, životna sredina je broj jedan, pa tek onda novac, razvoj i sve drugo što može da dođe iz jednog ovakvog projekta. Ja nisam samo, naravno, danas tu pa nikad više, ovo je negde i moj kraj, tako da mi smo se danas dogovorili da ćemo formirati jedan mali tim, grad Loznica, ljudi iz Ministarstva rudarstva i energetike, pomoćnica iz životne sredine, on će biti operativni tim koji će se praktično sastajati, čuti, viđati upravo na ovu temu, da ništa ne ostane nejasno nikome. Gradonačelnik Loznice Vidoje Petrović izjavio je da je današnja poseta potpredsednice vlade jedan od najboljih pokazatelja politike vlade Srbije i predsednika Aleksandra Vučića. Današnja poseta potpredsednice vlade i resorne ministarke sa svojim timom je jedan od najboljih pokazatelja i politike koju vodi vlada Republike Srbije i politike koju vodi predsednik države gospodin Aleksandar Vučić. Mi smo danas razgovarali o najvažnijim pitanjima za Loznicu, za građane Loznice i tu smo kao i uvek imali podršku, maksimalnu podršku sa centralnog nivoa, u ovom slučaju od naše potpredsednice, resorne ministarke rudarstva i energetike i njenih saradnika. Dakle, ono što je u ovom momentu svakako izuzetno aktuelno pitanje jeste projekat Jadar, o kojem smo puno razgovarali i naravno želim da sa ovog mesta pošaljem jasnu poruku da smo svi mi i na lokalu i u vladi i svi u državi apsolutno posvećeni unapređenju privredne aktivnosti i u Loznici i u čitavoj Srbiji, ali da ćemo uvek na prvo mesto staviti zaštitu životne sredine, bezbednost i zdravlje ljudi. Mi ćemo ove sastanke intenzivirati, oni već postoje i na centralnom nivou u okviru vladine radne grupe kojom predsedava uvažena potpredsednica, ali ćemo
sa našim građanima takođe razgovarati o svemu što je predmet njihovog interesovanja. Dakle, ne postoji ni jedno pitanje na koje mi nismo spremni da razgovaramo i da tražimo najbolja rešenja. Ovaj projekat jeste velika šansa, jeste veliki izazov i za Loznicu i čitavo podrinje Jadra, Rađevinu, Azbukovicu, ali i za našu državu. Utoliko je razumno što su svi, ali baš svi u ovoj zemlji, uključeni u okviru svojih nadležnosti, u okviru delokruga rada, kako bismo došli do najboljih rešenja, do održivih rešenja. Naravno, mi smo imali u prethodnom periodu jednu, rekao bih, najveću podršku u istoriji ovoga grada od naše vlade, od naše države. Dakle, i od predsednika države i od naše vlade. U tom kontekstu smo nastavili i današnji razgovor kad je u pitanju energetika, gde ćemo takođe nastaviti da radimo, iako je izuzetno, izuzetno puno urađeno i mi smo apsolutno uz podršku naše države, resornih ministarstava, spremno dočekali nove investitore, a to se već odražava na kvalitet života naših građana ovde u Loznici. Povećava se broj zaposlenih, povećavaju se prosečne zarade, povećava se budžet grada, dakle, grad počinje da živi. I to je nešto što sve nas ohrabruje i što nas dodatno podstiče da nastavimo da radimo timski. Jer se po ko zna koji put pokazalo, kada radimo zajedno, onda smo najjači i rezultati nikada ne izostaju. Još jednom, u ime mojih saradnika, u ime građana Loznice, ja se zahvaljujem potpredsednici vlade, njenom timu na današnjoj poseti i na aktivnostima koje će obeležiti predstojeći period. Bojan Atlagić, direktor ODS Elektrodistribucije Srbije, naglasio je da je u prethodnom periodu urađeno mnogo projekata u oblasti elektromreže, ne samo na području grada Loznice, nego i na celom konzumnom području ogranka elektrodistribucije Loznice. Pre 4 godine tadašnja distribucija je donela operativni plan razvoja i ulaganja u mrežu na području zapadne Srbije. U okviru tog plana, u prethodne 4 godine, na području elektrodistribucije Loznica smo uložili gotovo 1.400.000.000 dinara. To nisu proste brojke i proste cifre, to je nešto što je donelo i što donosi dobrobit kako građanima Loznice, svim investitorima i budućim investitorima koji će doći na ovo područje, tako i nama kao sistemu. Izneću podatak da su gubici na mreži, dakle gubici u distribuciji električne energije na području distribucije Loznica pre 4 godine, dakle 2015. godine, iznosili 16,50%, 2020. godinu smo završili sa 12,71% gubitaka, što su svakako značajne uštede. Od projekata koji su rađeni, želeo bih da istaknem jedan veliki projekat izgradnje trafostanice Loznica 2, a takođe i izgradnja novog dispečarskog centra u elektrodistribuciji Loznice. Toga svega ne bi bilo da nemamo podršku resornog ministarstva. Zahvaljujem se na podršci ministarstva i za sve buduće projekte koje ćemo svakako raditi. Imali smo izuzetno korektnu i plodonosnu saradnju sa lokalnom samoupravom i koristim priliku da se zahvalim i gradonačelniku Loznice i njegovom timu. Nadam se da ćemo u budući imati još bolju saradnju, još više ulagati u ovo područje, jer građani ovog dela Srbije to svakako zaslužuju. Načelnik Mačvanskog upravnog okruga Vladan Krasavac rekao je da je sastanak u Loznici bio konstruktivan i da su dobili odgovore na brojna pitanja važna za građane Mačvanskog okruga. Jedna divna i uspešna saradnja u prethodnom resoru naše ministarke nastavljena je izgradnjom brojnih saobraćajnica, odnosno velikog i najvećeg projekta za naš Mačvanski upravni okrug, brza saobraćajnica Šabac-Loznica i Šabac-Ruma. Nastavljena je i u ovoj problematici, odnosno u drugom resoru, u problemu rudarstva i energetike. Dobili smo danas, posle jedne konstruktivne diskusije, dobili smo brojne odgovore na pitanja koja nas muče i koja predstavljaju jedan
nadam se, odgovor i jedan dobar kvalitet za i naše građane i za ljude koje žive na Mačvanskom upravnom okrugu. Tokom posete Loznici, potpredsednica vlade Srbije, Zorana Mihajlović, iskoristila je priliku da još jednom pozove građane i građanke ovog kraja i cele Srbije da se vakcinišu i na taj način pomognu vraćanju normalnom životu i radu. Kako je rekla, Srbija je jedina zemlja u Evropi koja je uspela, zahvaljujući zalaganjima predsednika Aleksandra Vučića i vlade, da obezbedi sve 4 vakcine svojim građanima i građankama. Svi poznajemo nekoga ko živi u inostranstvu i ko će nam reći koliko je teško da dođu na red da se vakcinišu. Država je stvorila sve uslove za vakcinaciju koja nam omogućava da se vratimo normalnijem životu i što je najvažnije da radimo, jer samo tako kao mala zemlja možemo opstati u ekonomiji i privredi, poručila je potpredsednica vlade Srbije Zorana Mihajlović.